moji geta pet niko nije tražio i zato im Padin i ja smo odlučili da danas upravo snimamo jedne trke. Jeste, jel može jeste. U geta peci, no, logično, logično, znači idemo, ne znam nija šta idemo. Halo, impe, kako je stanje, je dobar, halo. Evo, gume mi ćelave, dobro je. Aha, dobro je, i kod mene nisi ništa bolje. E, braćo, lajkujte ovaj video ako želite još geta pet trkenzija, znači odali, koliko ćemo lajkova, a impe dva kruga. Pa zašto, čemu, zbog čega? Koje, halo, šta? Pa dva kruga! Jel ovdje pa treba? Pa gdje to ti od... Čekaj! A, pa gdje je checkpoint impe? Jel gore, jel dole? Gdje treba impe? Čekaj... Šta? Ha? Jooooooj, znao sam ja! Šta znao? Znao sam ja, ma šut! Jel dole? Ništa me ne pita. Jel dole? Jest! Lažeš! Ja, impe vratio se, restartovo je se ljudi moji, restartovo je se, možete vidite na maloj mapici, znači ovdje lijevo, halo, ja sam dobro krenuo na početku. Nisam ni vidio ovo gore gdje ima. Bože dragi, ovo je nemoguće. Oj, ali dobro je vidim, odlično. Halo, ovo je nemoguće, moram da restartujem impe. Moj pilot motora, halo. O, mi reci. Šta je, Jesse, dokle, kako si? Halo. Ekstra, prešao, idemo jel dalje, samo gore, prvi pravo. Maestro, impe, a? Molim. Ovaj moj zapinji točkovima, znači udara je zapio, u nešto, se u nešto udara. Šta je ovo, šta je, šta je, Jesse, ne vidim te, ljudi. Pao sam s motora. Aha, dobro, jedno, ček, molim. Dobro, zakoči, dobar, dobar, a uvraćo moja GTA 5 trka. Halo, gdje si to ti, jesi ispred ili si iza, ispred, iza. Iza, dobro, gore treba, ja breku impe. Aaaa! Ne priđem. Aaaa! Gotovo impe. Pao sam. Jesi to pao? Failovo sam im, padne. Jel bogat? Ljudi, braćo, molim vas, dobrodošli u svi novi video. Znači, evo nas, slagano, tu smo, dobro smo. Lajkuj tako hoćete još GTA. Pa normalno, tako je, braćo moja, znači, lajkuval ste ljudi, impe, nemoj smarat, molim te. Gdje si ti, gdje failuješ ti? Ljudi, kakav profesionalizam, vidite li vi kako mene u dobro, a ja sam drugi, jao impe. Halo, pa idi tu! I ti su! Ja sam. Jo, Rocky, polako! Jesu ti? Kosači! Impe, repca, impe! Dobro, to ti je, zato što si pucao na mene, razumiješ? Šta kako? Ne mi reci kako se učitala, tako da za tobom. A, impe, buraz, nema teorije ovo. Jeli? E, slušaj, imamo sad opet preko nekog mosta, ali ovaj put imam ograde oko sebe. Gotovo ljudi, gotovo, gotovo braćo i sestre, gotovo, ende, mogli bi, šta radiš to impe? Molim. Nemoj, molim te pucat tu gume, znači, ja bez gume idem gore. Ne pucaj bola, halo! Što? Ljudi, jel vidite vi šta on radi? Jel vi vidite šta on radi, molim vas, ajde padni sad za kaznu. Neću. Uj, šta je ovo impe? Halo, šta se dešava s ovim autima ovdje, znači... Bravo, to se traži, to je bitno. Dobro. Padaš. Hop, dobar, i ja padam. Samo da znaš, pao sam, ali nema veze. Pa šta ću ja kad sam master? I jao, dobro. Halo, impe, kako ide, dok ne si buras? Ajde, kuham ide. Dobro, op, tu smo, gdje smo, šta smo? Ajde, impe, požuri. Ne! Bježi! Halo, ne stade metaka, impe! Ne stade metaka, buraz. Oj! E, a ja kretim tem pogumama, hoću da pucam, ljudi, on puca u mene. Jel vi vidite šta se dešava, braćo moja? Da li vi vidite, da li je ovo u redu, napišite dole u komentarima i ocijenite ovu trku od 1 do 10, zato što vidite i sami šta on radi, molim vas, znači ne valja ovo, nikako. Neći ti meni gumu probušio. Pa šta ako sam, impe, koliko zbacio vi čuda, bez zezanja te pitam, buraz. Da, ne idem džaba gore, koliko zbacio? Idi na drugu, slobodno. Halo, koliko si bak, na koju drugu, šta na drugu? Pa tamo onu, sljedeću. Šta sljedeću, ne kontam, no šta pričao? Aaaaaa, dobro je. Šta je dobro? Ništa, šut, dobro. Bože, dragi, bože, hoću li još koji pupas? Gde je? Dobro, bilo je. Oooo, gdje si majmune? E, sad ću vidjeti majmune. Joj, pa ja vozim bez točka, Šone. To je što ja, buraz, vozi kad si konj. Ne mogu ni skretat, Šone. Reče, Šonadin, brati, ja, šta je? Ne mogu da skrenim. A što ne restartuješ nije mjesto, ljudi? A mrsko mi. Ljudi, šta radi on? Auuu, braćo! Opidimo tu.
Au, impadine, ja mislim da sam ja ovdje pobjedio, halo. Jel bogat, jel to kraj, da, ne da. Možeš da je kraj. Pa ne znam, mislim ne može biti kraj kad ima dva kruga, jel tako? Halo. Nemoj mi samo reći da je dva kraj. Dva kruga imaju impe, ja još nisam ni prvi prešao. O, ja i dalje vozim šone bez točka. Dobro, pa što vodiš bez točka, međe da jedan? Pa reko, ti ćeš daleko. A, impe. Ko je? Šta je bilo? Gotovo, ovo ne priđe ja nikad, odmah da ti kažem, znači ne priđe ja. Aj ti stu. Halo! Pa kada si istigo? Šta je? Vidje ovo šta ček uradi, bože dragi. Eto i nemoj ti bez točka radi. Malo voz. Nemoj impe, pretješko je malo, malo. Ne, ali nemoj pucat u mene ako već vozim bez točka. Ne pucam u tebe. Op, kako ne pucaš u mene? Evo, u petu sam me natjeranio. U točak sam te opustio. A to što se metak raspršio, šta ja imam veze s tim. Gotovo, gotovo, hop. Hop, hop. Hop, cup, poskočit ću. Hop, hop. Jesti, dokle si? Hop, cupa, za tebe sam. Šta misliš na tebe sad? Ma joj, bože, izvinite ljudi, ja stvarno izvinjavam, znači ovo ne ide, ovo ne ide, jesi to prešao? Nisam još. To je sve zbog onog točka što sam mi probio, točak, razumiješ? Lažeš, nije. Jesi, jesi, radi tog je buras. Nije, i ti men probio ako ću zadnji, ali nemoj prednji, molim te. Čuj, što, što prednji, a ne zadnji? Pa ne mogu upravljati s prednjim. Impe, ajde požuri, preskočit ću te buras. Ha? Halo? Preskočit ću te, ajde. Vidi ga, pješke ide, ajde, nema toga. Jesam te pitu. Ajde, vozi. Impe! Vozi. Vozim, šuti. Vodi, nestaj, nek voci, udar ću tebe. A? Udar ću tebe, međede. Nemoj! Gotovo, pad. Nemoj! Vozi, molim te. Jo, jo, dobro je, uzao sam, ček, vidi ovo. Krenuo tvoj motor da uzmem. Malo je falilo, buraz. Znači, prvo sam krenuo tebe da srušim iz motora, pošto sam F pritnuo, a posle, nakon toga, ovaj, pošto si ti restartovo, e, onda je bilo drugo. Dobro, ajde, nemoj smarat me na ovom. Majmune jedan. Viš međede jedan majmunski, jo, ljudi moji. Ajde, gotovo ovo, sve ponovo. Znači, sve ponovo, drugi krug je tu, braćo i sestre, ali kao što vidite, ovo ne ide. Ne ide nekako, ne znam nija zbog čega. Šuti, malo lijevo, malo desno. Što si ti toliko usporio da mi reci? A ne, vidi ovo! Šta je sad? Ma ljudi, ljudski, ovdje neki duhovi oko mene sve kola. Tako je i kod mene bilo tu. Što ne izbacuje me s ovog neka? Ljudi, pobudalit ću, znači, mislim, ja sam već pobudalio, evo mene na početku, impe. Halo, na početku. Šta pa na? Pa sve ponovo, impe, sve ponovo. Ovaj most je providan. Ja se oslonim na ovu ogradu, razumiješ? Ja. On propadni kroz ograd. Daj mi objasni kako, zašto i zbog čega, molim te. Ne znam, idi desnom, lakše će biti. Desnom, pa sad ti meni našao govor. Au. Ali šalim se, ba, možda nije tako. Šta je ovo, ljudi, kako ja ovo vozim? Dobro. Opa. A, impe. Opa. Čini mi se da sam zaglavio malo, e. Neka, neka, tako ti treba. Jes prešao? Jesam, jesam, idemo, vidimo se. De, molim te, stani, impe. Halo, stani, eto me, stižim, letim, buraz. Nemoj to ratim, padne. Leti, leti. Aaaa, ljudi, braćo moja, braćo, auuu, ma nema teorije im padne da će ovu priču. Sam da znaš. Šta ću ti radim? Halo, de zeznu se. Aaaa, eto, zeznu sam se. Dobro, no comment, a checkpointa nisam uzao. A što nisi očeo na svoju bombu, desno bila tvoja ti očeo na... Nisam uzao checkpoint. Lažiš. Ma lažim, uzao sam. Bože, dragi! O, pa ti stu, jel, Mr. Međede? Molim. Da, da. Nemoj pucati, pa nemoj me smarat više, čovječe. Neću. Nemoj, molim te, niti pucati. Ako budeš pukao, bit će ti, znači, eto. Biće i tebi. Nemoj sam... Eho, ođeš. Oj. Nemoj im pe to rad, nemoj, molim te. Ko je ja? Šta god, šta god si pomislio, nemoj. Znači, ako zbacio ovdje bombu, buraz, neće biti dobro. Ma nemam pojma, ja tebe ne razumijem uopšte, ba šta pričaš. Halo! Šuti, vozi, vidiš da sam nam pomogu, mećete, vozi! Majmune, jedan! Vozi sad! Slonski! Joj, valja se vrat! E, tu spao! Jo, pa jesam, pa ne misliš da neću pas na ovoj brzini života ti? O, ljudi, napravili ovo da mi usporimo s namjerom! Pa ja! Oj! Oj! Ajde, buraz, vozi! Vozi, poguraj ćete opet! Ne guraj me! Ajde! Jao! Vidi, vidi, uspio kolom! Impe, impe, jes vidio šta sam uradio? Jes vidio šta sam uradio? A, impe! Znam te bilo, eto. Impe! Ja sam ispod trke, buraz! Aj, nisam valjda zaglavio. Zgličovo sam se ispod mape, buraz! Aj, jesi smota! Ja ne mogu vjerovat, vidi ovo, ne mogu ni da restarti. Baš skočio, baš lijepo skočio. E, moj brate, šta se meni desi? E, ljudi moji, pa da li ste vi vidjeli ovo, molim vas. Znači, ne pitajte me kako sam došao do tamo. Ne znam, nisam. Zdravo! Halo!
Udari u banderu, udari u banderu, ovdje nikad niko nije udario. Čekaj me, molim te, halo. Dokle si došao, gdje si, kako si, jesi dobar, halo, Međede. Šuti, ništa me ne pitaj, napiču te na Evo, ja vozim pedalama, ali ne ide. Ja. I kad progovoriš, ja meni odmah se nešto, meni se smučuje. Ma, Impe, slušaj, ti si tu sad pred kraj došao, razumiješ? Znači, nemoj, molim te da prijeđeš, nego padni. Znači, padni kao i svako normalno što bi to, bravo. Konju, bravo, to se tebi traži, to se očekuje, ljudi, joj, moji, braćo moja. Jedan magarski. Da, da, maš magarčino jedna međetska. Dobro, odlično. O, Jesse, Mr. Schumacher, how are you, my friend? Hop, gledaj, gledaj, jao, ma što se ja patim, ljudi, što se ja patim, molim vas, nek neko objasni, eto me stižem, letim, trčim, da, ovaj ja, Jess, što šutiš, što se koncentriš to, jesi to prešao? A, vidiš me, eto, vidiš me. Jesi to prešao, Impe, ješta si, jel de? Oj, oj. Jel, Impe, prešao si, ajde, molim te, padni malo više da pricu. Oj, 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 oj. Jel, a, možeš i ja, možeš i d, možeš i... Oj, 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 oj. Ne! Dobro, ne! Dobro. Ja sam kretin, izvini, molim te. Izvini, znači prijeći sad. Jo, Impe, znaš šta sam ja uradio? Ajde, ko će prvi? Baci bombu, udar me. Bravo, može. Može, tako, još jednom. Op, dobar. Opa, opa. Još ja skočio ko bagi metak da izdignim. Pa nisam ja onaj... Joj, bože, dragi, bože. Često ti. Ne mogu da vjerujem, up me čovjek na kraju, ja smo to nam došao na kraju. Nije to bilo na kraju. A on čituje dva put, prelazi pješki. Nije to bilo na kraju, pa šta ti radiš sad, daj mi rec. Halo. Ja, kad ti moš, mogu i ja. Čuj, kad ti moš, mogu i ja. Deba da mi ovo priđemo, Impe, ovo je malo je reći ti ješ. Nemoj, molim te to radi. Nemoj Nemoj, Impe. Majmune, jedan maš na spavanje, kretin. Majmune, jedan. Joj, ja sam tebi sam pomogu. Jao! Puče, točak, ode sve. Ne, tu, bože, bravo! Pa hvala se ko je master, hvala lijepo ljudi moji, ko god je navio za mene, lajkujte video, halo. Pa šta ću ja kad sam profesionalac, Međede, jedan međetski, znači 1-0 za mene, ljudi moji, lagano, lagano, to je to što tiče ovog videa, nadam se da ste uživali, ako jeste, like, share, subscribe, podsjetim, padna, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.